Labrador prva, to je nešto gde smo Svetozar i ja smo prvu obučili da bude pomoć jednoj predivnoj devojčici. Još uvek sam jedini veterinar behaviorista u Srbiji. Ova neka vrsta te konsultativne prakse, sve to, ja mislim da je to nekako budućnost u mojoj struci i budućnost kod mladih veterinara. Svako treće domaćinstvo imam sad, jer mi imamo te pse na ulicama, jel tako? Imamo napuštene gradske zapravo pse, ja ne kažem napuštene, nisu napuštene, nisu de facto gradski psi. Njima je čip vlasnik grad Novi Sad i mi smo svi vlasnici tih pasa. Sam radila sa divnim životinjama da ja volim divlje životinje, da je to meni nekako, pogotovo velike mačke, kao što sam neka mačkarka sam, i onda me tako u šali kažu Dunja, u nedostatku tigrova u Srbiji radi sa psima. Dobrodošli u biznis podcast Start Me Up, pod pokroviteljstvom Naučno-tehnološkog parka iz Novog Sada i uz podršku Ministarstva turizma i omladine. Moje ime je Andreja Mladin, ja sam vaš domaćin. Sa mojim sagovornicima pričam o inovativnim idejama, izazovima i uspesima. Predstavit ćemo vam uspešne kompanije i startupe iza kojih stoje zanimljivi ljudi i još inspirativnije priče. Ćao svima, počinjemo vrlo veselo. Kod nas je danas u studiju i u emisiji Start Me Up Dunja Kovač, moja prijateljica i partner, inače doktor veterinarske medicine i behaviorista, a i predavač na Kinološkoj akademiji i vlasnik pet instituta. A da ne bi dalje nešto pogrešila, predstavi nam se i reci nam, s obzirom da u Start Me Up emisiju dolaze uglavnom sa nekim inovativnim idejama, šta je ono drugačije što ti radiš? Ćao Andreja, dobro ja vama došla. Pa da, jeste. Ja u suštini, neki moj posao radim već zadnjih 10 godina ovde u Srbiji i još uvek sam jedini veterinar behaviorista u Srbiji i to nešto novo, inovativno što radim je to što ja nisam klasičan veterinar, već sam u suštini neko ko se bavi patologijom ponašanja kućnih ljubimaca. Imam psihijatar. Psihijatar za pse i za vlasnike, da. Tako koga više lečiš? Pa vlasnike, u suštini, nekako se to pokazalo ovako kroz praksu. Sve to radim naravno u okviru svog jednog kliničkog behavioralnog centra koji se naziva Pet Institut i to je, kažemo, jedini behavioralni centar te vrste ovde kod nas u Srbiji. To u svetu naravno postoji, ja sam to sve donala te neke dobre prakse ovde kod nas. Tako da, eto, trudim se da širim svest o važnosti psihičkog zdravlja životinja. I ljudi. I ljudi. Koliko u stvari utičemo mi kao ljudi na to, kakvo je svest i ponašanje naših kućnih ljubimaca? Utičemo puno. Danas uvek se nauka nekako kao spori oko toga, kao ono nature versus nurture, jel? Ili šta je jače, genetika ili epigenetika. Epigenetika su uticaj spoljašnjih faktora, živih, neživih. I onda je sad, da li je ono što je urođena neka osobina može da prevladava neko, ajde kažemo, neko vaspitanje ili odgoj. I u praksi je totalno obrnuto se pokazalo da ta neki odgoj i to je uticaj čoveka, ajde konkretno, eto sad sužit ćemo se na kućne ljubimce, na pse, jel? U nekih 70% je odgovorno za formiranje karaktera životinje. A reci mi sad, s obzirom da se vratim na ono što je tvoja struka, i ti si se edukovala u inostranstvu i sad si rekla tu praksu si donela u Srbiju i jedina radiš nešto behaviorista si pre svega i baviš se svim ovim što smo sad predstavili. Jel možda nam predstaviš neke prakse koje se najviše razlikuju između, ne znam, Amerike gde znam da si bila i Evrope u odnosu na Srbiju? Ja sam skakala po kontinentima, tokom svog školovanja, Amerika, Singapur, Južna Afrika, sever Evrope, Engleska i tako dalje. I to je nešto gde sam se ja u suštini usavršavala i svo svoje znanje što imam praktično sam stekla u svetu. Konkretno Amerika oni su pioniri u toj kliničkoj behavioralnoj praksi i oni su praktičari u tome, u radu sa životinjama, kad pričamo o tim nekim problemima u ponašanju, bilo da pričamo o kućnim ljubimcima, bilo pričamo o divnim životinjama, kako god. Tako da oni su nekako podigli taj nivo tog psihičkog zdravlja životinja u nebesa i
jednostavno tamo to upravo postoje tako ti specijalizovani konsultativne te prakse i ti klinički behavioralni centri za kućni ljubimce, da je uglavnom veterinari koji su prvenstveno veterinari, pa onda su se posle specijalizovali za behavioristiku, isključivo se bave psihičkim zdravljem. Znači, kućnih ljubimaca i to je nešto što, kažem, Amerika je pionir u tome. I kod njih su i kazne rigoroznije i generalno pa postoje da, neke... to je nekako uzročno-posledično u stvari, zato što kada ti imaš uređen sistem, što za ljude, što za životinje, kada postoje jasna pravila, zakoni, kada se oni sprovode, ti onda u suštini tebe zakoni natera da ti njega poštuješ. I u Americi su rigorozne kazne za ujede, za napuštanje životinja. Za nečišćenje za nečišćenje, za loše ponašanje na ulici, jel tako? I onda ljudi, što se kaže, mnogo obraćaju pažnju na te stvari, jer znaju da mogu da imaju problem, sa zakonom, mislim, to tamo ide do tih mera da se kućni ljubimac, ukoliko se, na primer, kažem, dogodi ujed neki ili, na primer, ga napuste ili se izgubi negdje na ulici, jednostavno se oduzima životinja, tako da nema tu kod njih. A koliko su kazne? Znaš možda neki red veličine u Evropi ili... Ja ne znam, ja sam čula neke cifre, ne mogu se setim, recimo za to ostavljanje u parku na travi, recimo, što kod nas još uvek je bon ton koji nije do kraja usvojen. Znaš tako neke cifre za kazne? Pa, mislim, ajde sad nekako Nemačka, Austrija, ajde sad tu neka Evropa, s obzirom da tu pričamo o eurima, jel? Ja znam da su kazne idu preko 1000 eura, na primjer, za tako nešto. Otprilike reda veličina kod nas, to bi bilo, kod nas su te neke mandatne kazne, onih nekih 5-10 hiljada dinara ili tako nešto, ali recimo da bi se to merilo 100.000 dinara, 120.000 dinara, 130.000 dinara. Znači, za nesavesno vlasništvo. Da, tako da onda sad kad bi te cifre ovde bile, imali bismo drugačiju kulturu. Sigurno. A postoje i određene kategorije koje kod nas još nisu došle, poput service dog, emotional support. Kako se to uopšte zove kod nas i kada će to doći, kada ćemo moći da imamo? Posebno sam ponosna na moje drage saradnike, u suštini iz jednog udruženja Prijateljska šapa i Svetozara Stevina. On inače terapeut i vodič, do sada je bio jedini terapeutski pas u Republici Srbiji, međutim od sada imaju još jednog, zove se Nana. I Svetozar i ja smo neko ko u suštini školuje terapijske pse. U budućnosti se nadamo da ćemo da školujemo i druge kategorije kao ti neki psi za, ajde kažemo, emotivnu podršku ili ti psi vodiči i u suštini iškolovali smo jednog jedinog psa pomagača u Republici Srbiji, a to je pas Prva. Ne znam da li ti je poznat taj projekat. Jeste, da je mnogima, da gledali smo u jutarnjim emisijama. Labrador Prva, to je nešto gde smo Svetozar i ja smo Prvu obučili da bude pomoć jednoj predivnoj devojčici. Gde se ona nalazi sada? Prva je i dalje u svojoj porodici u Temerinu. U Temerinu? Da, jeste, uživa, podrška je Hani, tako da ono što se kaže, izuzetno smo ponosni na tako nešto i to je u suštini, ja kažemo, bilo prva stvar koju smo uradili ovde kod nas i kažem, eto, mi smo jedini u okviru Prijateljske šape njihovog centra da imamo terapijske pse, gde se sprovodi pet terapija. Eto, jedinog psa pomagača u Republici Srbiji smo isto mi stvorili, da tako kažemo, tako da sam izuzetno ponosna na to, ali imamo i dalje dug put za te neke, često nas pitaju kada će pas moći u avion sa mnom, jel to je ta emotivna podrška, jel? To je... Pa dobro, može i sada, ali ne preko 8 kilograma. Da, ali sad zamislite, imate osobu koja treba pas pomagač, koja možda mora da hoda uz pomoć tog psa, pa mislim slepi ljudi i tako dalje, ima raznih, jel, i bolnice. Bolnice, znači to nam je nešto čemu težimo i ja se ovako vredno radimo na tome, tako ja se nadam da će u suštini, da ćemo malo da krenemo u korak sa svetom. Ja sam čula da je Cvela nešto sad kad smo već kod njega uradio, odnosno napravio i neku saradnju sa Hrvatskom povodom
tog da, aktivizma svog udruženja. Jeste, zato što, mislim, kažem, mi smo jedino u Srbiji, u regionu, eto, postoje ljudi koji se već time bavimo i svoje centre za terapijske pse, tako da je ovo velika stvar što imamo jednu regionalnu, u suštini, saradnju sa susedima, tako da... Mislim da se širi svest, u stvari u Americi i u drugim zemljama je to nekako postalo, da li pomoću showmana poput Cezar Milana i sličnih koji... Popularizacija da bi ljudi shvatili koliko je važno da ako već imamo rast broja kućnih ljubimaca je pogotovo posle pandemije onako ozbiljno zabeležen. Sad ja se bavim više ovim pa i pričale smo ti i ja, da je danas, šta smo rekli, da je danas svako treće domaćinstvo ima psa, tako? U Novom Sadu, recimo. I u svetu je to svetska statistika isto. Danas, znači, svako treće domaćinstvo ima psa. Sad vi izračunajte... Plus koliko drugih kućnih ljubimaca, mislim, ali generalno se psi, recimo, najviše vode na putovanje. Pet Travel Advisor koji smo... Naša beba. Da, to je bilo pre pandemije, sedele smo i razmišljale... Ja se čak sećam i gde smo sedele. Ali tada, ja sam putovala već sa Milom, maltezerkom, s obzirom da je ona mali pas, odnosno svi psi... I fino vaspitani jedan mali pas, i fino vaspitani maltezer. Dobar je primer meni, odnosno dobar mi je saputnik u tim putovanjima i olakšava mi to što je i vaspitana i što se me nekako navikla, ali ta ideja se zapravo oko Pet Travel Advisora pa i naziva i svega rodila spontano iz tog nekog iskustva koje sam ja stekla, a ti opet kroz svoju... Pa da, ti si s njom u suštini putovala i mi smo kad smo tako nešto pričale i s obzirom da smo upravo pričale o toj kulturi, da li ljudi uopšte putuju sa psima, ako putuju, da li su i oni svesni svojih nekih obaveza i pravila i neki bonton, što bi rekli, šta trebaju da poštuju na tim putovanjima i onda smo upravo tako kao, ajde kao kad već putujem sa Milom, već si stekla neka iskustva sa kako to da pretočimo u neki... Kako da pomognemo, znači drugim vlasnicima. Advisor, savjeti. I ideja je u stvari bilo da kao TripAdvisor na neki način revidira šta rade ugostitelji, odnosno da preporučuje najbolje pet-friendly lokacije, ne samo smeštaj, nego i kafiće i razne objekte i lokacije koje možete od parkova, plaža do tržnih centara i veterinara i pet shopova, sve što možete na nekoj destinaciji da nađete i to je nešto što ne postoji, ali način na koji ne postoji, a mi smo to zapravo i kroz elaborat napisali smo i knjigu. Napisali smo. Ovo je engleska verzija, nisam uspela da nađem srpsku, iskraćena je. Srpska nam je bila ozbiljna knjiga. Da, Tvrdi povez, da. U svakom slučaju, ovo je elaborat o standardizaciji, sertifikaciji pet-friendly usluga. To smo rekli da nam je jako... Da, vrlo smo detaljno razradili prakse u svetu i kod nas, zakone koje si spomenula, koji su jako važni. Jako su bitni, naravno. Napravili smo čak i neku kategorizaciju, napravili smo mapu na kojoj mogu da se pronađu i filtere pomoću kojih sad te neke glavne kategorije su recimo limit u kilaži, da li ima neki trošak, da li ima neko dodatno pravilo tipa gde možete da se krećete. Znači, postoji set nekih pravila koji se zove zapravo pet policy. To nam je bilo jako bitno u suštini. To što se rekli i standardizacija i ta pravila, to je ono što ljudi, i ti ja uvek, pošto se bavim zakonima iz svoje struke, ja stalno pričam da mi ljudi ne znamo ni svoja prava, ni svoje obaveze. I mi manjkamo u toj sferi, pogotovo i u toj nekoj, ajde kažemo, kući ljubimci, pa sada gde smeju da ulaze, zašto ne smeju, ili ako smeju, kako se treba ponašati tamo, jel? To je drugi problem, nije samo da oni uđu, nego često ljudi nisu svesni u stvari svoje obaveze po pitanju vaspitanja. O, da. Jel tako? Pa mislim... Šta tu možemo mislim, na koji način u stvari Pet institut i ti sa svojim obukama pomažeš i šta mogu ljudi u stvari da pa tu je ono gde smo se ti i ja u suštini povezali i gde smo se našle, jel? Ti si s jedne strane uvezala sa ovim Pet Travel Advisorom turizam,
jel? Taj neki tvoj, što se kaže, segment, a ja sam taj, što ja kažem, pseći deo. Veterinarski. Da, veterinarski. Gde sam ja u suštini, pošto ja se inače bavim edukacijom vlasnika, o odgovornom vlasništvu. To je inače deo mog posla. I ja sam ta koja vlasnike edukuju. Upravo o tome. Kada idete tu ponašanje na javnim površinama, na javnim mestima, upoznavanje sa drugim ljudima, sa drugim psima, takozvani taj pseći bonton. I ja sam neko ko voli pse, stvarno, jer što se kaže, da mi je to posao, ali meni je moj posao i hobi i ljubav. Jel? I ja volim se i ja sam osoba koja malo više mačke? Da, ja sam mačkarka sam, nisam kučkarka, mačkarka. I ja sam neko ko prilazi psima na ulici, javi se psu, ali i to je ono što mi moramo da naučimo, da smo mi ti koji iniciraju kontakt, a ne pas sam od sebe da nam prilazi i da skače. I to ja često kažem, ja volim pse, ali ne volim psa ako sam obučena u belom i on mi blatnjav skače. Ili u najlon čarapama. Da, onda ne volim psa. Znači, onda je do vlasnika zašto pušta psa i tako dalje. Tako da i u kafićima, restoranima, jel, to je ono što smo mi napravile kad smo u osnovi u elaboratu i sve, imamo ugostiteljske objekte, jel, kafiće, restorane, a imamo hotelijerstvo. To je set totalno drugih pravila. Ali u jednom i drugom taj pet policy mora da postoji i to je to. Ako si u kafiću i restoranu, moraš da znaš kako da se ponašaš sa psom. Pas treba da je na povodcu, ne treba da uznemirava druge ljude, da laje, da jednostavno... Povodac je i zakonska obaveza. I zakonska, mislim, naravno, to u odlukama grada Novog Sada i bilo kako po zakonskim aktima. To moj pas je dobar, neće on niko. Da, to najviše voliš. To su te neke rečenice, mislim, neće on, super, možda tvoj neće, šta ko moj hoće, a moj na povodcu, a tvoj, jel, da. Tako da, to su ti neki, svest nam je malo u našoj zemlji dosta niska, ali kažem, mi smo zemlja koja je i dan danas 2023. dalje u tranziciji. Mi smo konstantno u nekoj tranziciji, mi stalno prolazimo kroz... Ali menja se i to. Mislim, ja nekako verujem, treba nam uvek vremena da osetimo te nove trendove, ali ako im pričamo o svetu, statističke brojke koje sad ja moram da imam da bi se bavili startupom poput Pet Travel Advisora, 200 miliona, znači 470 miliona pasa u domaćinstvima živi, od čega je statistički izučeno da nekih 200 miliona putuje ili želi da putuje, znači pravila se anketa po svetu. Sad, to su i manji i veći i različite stvari muče ljude, ali ono što je najveći problem unapred ako ne znaš pravila, a da bi znao pravila mora neko da ih napravi. Tako da postoje ova opšta pravila, postoje pravila tipa ulaska u određenu zemlju, a postoje i ova pravila koje se tiču određenih objekata i to je ono gde Pet Travel Advisor definitivno inovativan i rešava problem ne samo u Srbiji nego i šire, tako da... Pa to je ono što smo i mi stavili u suštini sam akcenat na obuke zaposlenih u hotelima, u hotelijerstvu, jer to je ono kako smo rekle, sada ti kad dođeš u hotel imaš recepcionara, jel tako, koji te dočeka ljude, ali ti moraš imati i recepcionara za pse. Pa na neki način neko ko pogotovo u većim hotelima, mislim naravno to neće imati svaki kafić sad posebno ko zaprima, ali u hotelima i to je nešto što smo mi sproveli u praksi se pokazalo dobro. Tu postoje i usluge i oprema i stvari koje stvaraju dodatnu monetizaciju, odnosno dodatnu mogućnost da objekti, odnosno ugostitelji i zarade i to je ono što je njima prva stvar koja je naravno važna, a druga stvar jeste da su gosti zadovoljni. A da bi gost bio zadovoljan, mora neko da zna. Nešto, neku vrstu... Ali to kreće, opet sad vraćam se na obuku, fakultet, ti predaješ i to je šta je ono što je recimo studentima na fakultetu veterine nedostatak da bi
ovo što ti radiš radili da bi svi radili. Da, još uvek, kažem, ja sam ovaj moj posao, ja sam se u inostranstvu školovala posle osnovnih studija, jer ovo što ja radim ne postoji kurikulum, ne postoji još uvek školovanje za ovu vrstu posla. Ja u okviru Kinološke akademije na Fakultetu veterinarske medicine u Beogradu, mi studentima veterine držimo kao neke izborne predmete, i dodatne kurse gde ih školujemo za kinološke sudije, za dog handlere, za šetače pasa i pet sitere. To sam ja donela te kurseve iz inostranstva. I u suštini ono što sam primetila da studente veterine izuzetno interesuje šta ja radim i imam dosta mladih studenta, bilo da su možda na prvoj, možda su na 5. godini, koji otprilike, možemo mi kod tebe da radimo praksu, da kao nešto da stažiramo i tako dalje, tako da izuzetno su zainteresovani, to je ono što je meni drago, jer veterinari, jer ja sam prvenstveno, kažem, veterinar, ali sam malo iskočila iz klasičnih okvira, treba da se više uključe u sveopštu edukaciju vlasnika. Jeste da su veterinari zaduženi za zdravlje životinja i bez veterinara ne možemo da zamislimo pet industriju, ali ova neka vrsta te konsultativne prakse, sve to, ja mislim da je to nekako budućnost u mojoj struci i budućnost kod mladih veterinara. Pričamo o ovakvim impozantnim zaista brojevima, sad to je neki novi trend i ako su oni deo našeg domaćinstva, često ih doživljamo mi kao člana porodice i na neki način smo spremni da platimo, ali mislim ta neka praksa i to kućno vaspitanje, odnosno ponašanje, ako ne držimo pod kontrolom, pravi problem i u toj socijalizaciji, odnosno u onom momenta kad izađete van svoje kuće, sad negde vas čekaju i kazne za to, negde samo možda neko, figurativno rečeno, prevrtanje očima i negodovanje od strane društva. Pa da, mi smo generalno, sad se to stvarno nešto menja, kako si ti rekla, ali mi generalno smo onako, ja kažem da smo mi kinofobično društvo. S jedne strane, ja mogu da razumem ljude koji, jer mi imamo te pse na ulicama, jel tako, imamo napuštene gradske zapravo pse, ja ne kažem napuštene, nisu napuštene, nisu de facto gradski psi, njima je čip vlasnik grad Novi Sad i mi smo svi vlasnici tih pasa. Jesu svi oni? Da, znači ti psi na ulicama imaju gradske čipove i njima je vlasnik grad Novi Sad. Tako da, hteli mi to ili ne, mi smo svi vlasnici tih pasa na ulicama. I to je ono što, s jedne strane, često imamo jaz naš društveni, gde imamo s jedne strane imamo ljubitelje i vlasnike pasa, koji i vole životinje, imaju svoje pse, a mi s druge strane imamo ljude koji sasvim normalno ne vole pse, plaše se pasa, iz XY razloga, je li tako, ali to je njihovo pravo. A je li u drugim državama postoje ti ulični gradski psi, kao što je to slučaj? Postoje, na primjer Turska. Turska je zemlja koju ja izdvajam kao, mislim, psi na ulicama su, nažalost su na ulicama, znači to baš nije nešto čime mi kao treba da težimo i da se ponosimo, jel? Ali kad ih već imamo, mi moramo budemo odgovorni prema njima kao društvo. Ja sam rekla, mi smo svi grad Novi Sad, a svi smo građani grada Novog Sada, je li tako? Turska je zemlja koja je izuzetno blagonaklona i izuzetno je odgovorna prema tim uličnim psima, a i mačkama. Oni su napravili, to sam videla, da baciš reciklaža i izađe hrana za pse te. Kod nas je iz nekog, opet kažem, apsurdnog razloga zabranjeno hraniti te pse. I na aerodromu, sad setila se isto jako dobar primjer, napravili su toalet za pse. Mislim, to je recimo kad putujete, ja sad jako često srećem na aerodromu, mislim, to još kad imate to si mi čak i ti poslala, mislim, da si negde bila i sliku si mi bila poslala kao toaleta i ti si mi uslikala. Znači, bukvalno, to je neophodno, zato što nemate vi vremena, recimo, kad prelazite, kad imate let povezan, vi nemate vremena sad da izađete sa aerodroma da bi našli travu i često ta trava i nije negde ispred aerodroma. Aerodromi su ogromni po svetu i to je zaista problem. A misli sad vaš pas treba da leti 10 sati, da bude još onom transporteru, da bude miran, da bude fin, tako da treba obezbediti i jedno i drugo. Kažem, tako da eto, Turska mi je jedan dobar primer i kažem, te psi na ulicama su uhranjeni, čisti, nisu gladni, jednostavno žive mačke, pogotovo tamo mačke su kraljevi, Turska je zemlja mačaka, što sam ja oduševljena. Ili ima još neke zemlje koje bi izdvojila?
Pa ono što sam se ja oduševila nekim zemljama gde sam ja sve, kažem, putovala, bila to Italija, Španija, one su izuzetno dog friendly i na visokom nivou, kao prvo, mislim, svaki čovek na ulici ima psa. Mislim, to je nešto što sam stvarno primetila. Znači, pasa, to je na povocima, jel? I svi na povocima, na amovima, to je ono što mi je jako interesantno. Nijedan pas nije na ogrlici. Svi su na amovima. Da, što je u principu bolje. Jeste, sa zdravstvenog stanovišta naravno nema pritiska na traheju, jel mi ko veterinari znamo... Grumeri preporučuju jedino ogrlice, kada imate dužu dlaku psa, onda... Da, ali tamo su dugodlaki psi na amovima, sve to, jer mislim, mam se samo stavlja kad se izlazi u šetnju, ne živi pas na amu, jel? Mislim, to je samo sredstvo šetnje, ko što mi obuvamo patike pa izlazimo u šetnju. Možda nekim ljudima mrzi ih stave ujutru, pa onda za naredne 3 šetnje. Tamo, ne verujem, a ovaj naše bi mrzao sigurno. Pa na to nisam. Naprimjer, Italija, Španija su, kažem, izuzetno onako dog-friendly zemlje, Austrija isto. Ja kažem, koliko mene te neke stvari oduševe, zato što su meni nekako normalne i onda ja onako samo razmislim, kad će to kod nas? Naprimjer, ja sam bila u Beču na fakultetu veterinarske medicine i ispred Beča tu postoji ispred fakulteta postoji tramvaj jedan koji prolazi i sad tu ljudi ulaze, izlaze putnici i tako. I jedna žena, znači ima afganistanskog hrta, velik pas, visok, onaj ko se razume o rase zna kako afganistanski hrt izgleda, ona sa njim izlazi iz tog tramvaja. Što znači da je javni prevoz. Da, pritom pas je, opet kažem, na amu, na povodcu, ali nije u transporteru, u korpi, jel nema korpu na brnjicu, jel, i sve to, i ona tako izlazi, najnormalnije, ulazi neka druga žena sa rottweilerom otprilike i tako nekako. Niko ne vrišti u tramvaju, niko ne ciči, niko se ne sklanja, niko ne beži. Dobro, kod nas uglavnom recimo i restorane može mali pas, retko kada ćete videti velikog psa, ali mislim to je opet sad vezano za u stvari ponašanje. Ja se sećam poslednji put kad sam bila u Nemačkoj kod drugarice i sedimo u restoranu, ja ne znam, posle pola sat primetimo da sedi porodica i da sedi pas i on se ne pomera, on se ne trese, on ne ide, ne želi da smeta drugim stolom. Znači, on je bukvalno tu i toliko je, postoje neke škole onda da uopšte kako dođemo do toga da je naš pas tako socijalizovan. Pa da, u Evropi imaš obavezne škole i obavezne škole i za vlasnike i za pse. Znači, to nije sad samo ti daš psa kod nekog na dresuru, kako se ovde kod nas i dalje nepopularno govori, jer dresura je u cirkusima. Ovo su treninzi. Nego jednostavno i vlasnik i pas zajedno prolaze tu neku, u Austriji Beču je Hundeschule, jel? I zajedno prođu tu neku obuku upravo iz te urbane socijalizacije, jel? Kako pas u urbanoj sredini da se adekvatno ponaša. Kod nas to u Srbiji isto postoje školice, ali one nisu onako, kako bi rekla, na nivou države, nisu obavezne zakonom. Nešto je delom propisano, ali se to ništa ne sprovodi, jel, tu kod nas, ali nije dobro definisano. Tako da i tamo kada ti ljudi prođu te obavezne obuke, obavezne škole, mislim, u Americi ti imaš licencu za držanje pasa. To ti je kao vozačka dozvola. Znači, hoćeš da voziš auto, imaš vozačku dozvolu i imaš dozvolu da voziš auto, a u Americi imaš dozvolu da držiš psa. A šta ti naučiš na tim obukama? U toj školici, Hundeschule? Pa, u suštini, opet kažem, s jedne strane učiš zakone, jel, svoje prava i obaveze, jel, šta smeš, šta ne smeš kao vlasnik, kako ti treba da se ponašaš društveno odgovorno, jel, i tako dalje. A s druge strane, učiš kako ti da treniraš svog psa i da vaspitavaš svog psa. Danas se metode obuke pasa zasnivaju na principima pozitivne motivacije. Kod nas su i dalje nekako ostala ta neka arhaična razmišljanja da se psi trebaju trenirati averzivnim stimulusima, metode za istraživanje fizičke kazne i tako dalje. To je dokazano pogrešno, jel, sa naučnog stanovišta i više uopšte u svetu se ne debatuje oko toga. I jednostavno se pas uči metodima pozitivne motivacije, gde se putem pozitivnih asocijacija stvaraju neke pozitivni novi stimulusi. Tako da i u tim školama upravo se to uči, da
ti kao vlasnik budeš pozitivan lider svom psu. I to je poenta svega. Jednog harmoničnog odnosa. Ti pozitivan lider, da ti svojim pozitivnim primerom treniraš psa da takođe... I da uspostavite u stvari tu... Da, jedan harmoničan odnos, mislim, odnos vlasnik pas je dvosferna ulica. A jel može da bude više vlasnika, više... odnosno više onih koji će da vaspitaju psa. To kažu da je često problem u većim porodicama gde sad svako ima neku svoju, koji su stvari metode obuke i u smislu sad ljudi, a i u smislu sad onog kako uopšte unutar jedne zajednice da se oporite. Da, pa može, mislim, pas je, često su psi porodični, jel, mislim, što se kaže porodica, mama, tata, sin, ćerka, imaju porodičnog psa i svako izgradi odnos sa tim psom. Znači, pas se ne ponaša isto sa svim članovima, već to ono isto kao i mi, kao ono kad znamo da kod babe, kod babe i dede je anarhija, prolazi sve i može da se gleda crtani do 11-12, ali zato kad si kod mame i tate kući, u 8 si u krevetu. Znači može i tako i sa psima. Da, tako da, sad, tu u neku ruku to je normalno, međutim, kada imamo taj neku, kad je porodica jedan sistem gde pas živi u tom sistemu, onda je ipak bitno da svi članovi tog domaćinstva ipak u nekoj osnovi rade iste stvari. Znači, ako smo uspostavili pravilo da pas ne sme na kauč, to onda znači da pas ne sme na kauč, tačka. A ne, sad danas sme, kod mene sme, kod tebe ne sme. Zbunjujemo životinju, psi baš imaju mozak veličine ping-pong loptice, tako da ne mogu da razumeju nekad neke kompleksne stvari u odnosu nas ljudi i onda često umemo da zbunjujemo tako životinju. Tako da jako je bitno da budemo da porodica bude uniformna, što bi rekli, u tim nekim svojim odlukama prema psu. Znači da se uspostavi jasna pravila od prvog dana kada pas dođe. A koje metode obuke sad recimo kod nas imamo, šta ono što ti u Pet institutu možeš da ponudiš nekome i kinološka akademija, ko sad to uopšte radi? Pa da, pa u suštini, ajde kažemo, kad imamo neki trening pasa, uvijek imamo individualne ili grupne časove. Individualni časovi su za onako malo zahtevnije, ajde kažemo, pse i možda sa psima koji imaju neke probleme u ponašanju, gde je potreban individualni pristup, gde je potrebno samo maksimalno 2 osobe, nestimulativna sredina, da nema drugih pasa ljudi i tako dalje. Tako da to je jedan individualni pristup i rad koji ja radim, ukoliko postoji potreba za tim, a postoji znači grupni. Mi smo imali te neke radionice, Kinološka akademija, Prijateljska šapa i moj institut nauči psa da zasluži. To su bile te neke radionice koje smo mi negde pokrenuli, tu negde kad smo malo izašli iz korone, kad su nas otključali. I to su bile grupne radionice gde smo radili sa vlasnicima onako osnovne stvari. Da, ali to je to u stvari to pozitivno. Da, to je ta pozitivna motivacija, da. I znači sve sa psima, znači se radi putem pozitivne motivacije, to više u suštini nije upitno. I psi u svetu, kad smo spomenuli dobru praksu i kažem vaspitane pse, oni su upravo prošli takve školice, takve obuke, takve edukacije. I zato recimo u Italiji imamo praksu za razliku, evo mogu da spomenem, ovo je stiker koji svako ko je na portalu Pet Travel Advisor i ko je pet friendly dobije i to je, ajde kažem, ovakav ili neki drugi znak, je praksa da kod nas stoji ukoliko je neko pet friendly. Sad u Italiji znam da je praksa obrnuto, znači jedino stoji znak ako nije pet friendly, znači podrazumeva da možete da uđete, osim u određenim situacijama to je razlika. Velika razlika. To je to što se podrazumeva da pas može, znači uopšte nije upitno da ti sad ulaziš u apoteku i ja se izvinjavam, jel ja mogu sa mojim psom da uđem? Ne, podrazumeva se. Ukoliko nešto ne stoji, da pas iz nekog određenog razloga ne sme. Da. Spomenuli smo i Cezar Milan, on je neko ko je Milu, pošto sam ja nekako motivisana na prvo, opet to je neka moja preduzetnička ideja sa proizvodnjom garderobice, pa onda ovim portalom. Dosta smo, kažem, putovali i pre nego što smo se upustili. Pozvali su nas to je Cezar Milan show, koji je on, mislim, generalno iz Amerike i najviše radi u Americi, ali čini mi se jednom godišnje ima i negde u Evropi. Te godine je bilo u Pragu
i nas dve smo otišle čak do Praga. Sećam se i da ona ste tu ima bile, autograf. sećam se i vaših slika i sve. Da, to su sami počeci, kako da kažem, ja se zaista nisam imala pre toga psa i nisam se toliko razumela i onda smo se nazve upoznale i polako ulazim u ceo taj svet. I tamo je autogram, imamo i dan danas u pasošu Milinom, ali sam to doživjela da je u stvari ta popularizacija ovog. Šta je ključno u stvari, koja poruka recimo možda da ono što razdvaja te kako da formulišem najbolje, ima raznih od tebe pa do Cezara Milana, da li se sve obuke sprovode na isti način ili tu imate neku drugačiju praksu? Da. Pa znaš kako, ja s obzirom sam bila u Americi radila i dobro sam upoznata i sa tim fenomenom Cezara Milana i ja nekako kažem, on je, kad je krenuo, on je bio malte ne jedini koji te vrste, odjednom da je tu problematiku stavio na ekrane, tipa treninzi pasa, jel? I on je nekako podigao svest o treningu i vaspitanju i o problemima u ponašanju, dao je to ljudima odjednom, kao priča se o tome. I to je velika stvar. Što to bilo urađeno. Kroz neki reality show. Da, međutim, mi svi znamo Amerika šta je i kakva je Amerika. Amerika je jedan veliki cirkus, oni su showmeni, oni vole show, reality je poteku iz Amerike, show, samo daj neke senzacije, daj neke napetosti na televiziji, daj gledanost. Tako da je, ja sam ubeđena da je ideja sa Cezarom Milanom trebala da bi je počela u osnovi kao dobra, možda neka edukacija, ali na kraju industrija tebe pojede, senzacionalizam i popularizacija i potreba za gledanošću. Znate kako, mislim, nauka je dosadna. Sad ja, kad bi sad imala neki svoj show, da pričam o naučnim stvarima, to ne prodaje, to se ne prodaje. Prodaje se senzacija. A ti senzaciju stvaraš tako što praviš neki problem gde ga i nema. Tako da je onda, tako je taj show onda otišao nekako u neku drugu stranu, gde se obilo glavu i njemu i National Geographicu, sve to što su radili, i otišlo je totalno drugu krajnost gde je on, na kraju postoje i dokazi o zlostavljanju životinja, za snimanja, on je dobio zabranu ulaska u Nemačku, u Englesku, društva za zaštitu životinja, i ne samo društva za zaštitu životinja, neko bi rekao ti neki fanatici, ne, nego mislim DEFRA je Engleska agencija za zaštitu životinja, znači to je državna institucija, ona je zvanično njemu zabranila ulaz u Englesku i tako dalje, jer krši dobrobit životinja, zakone i tako dalje. Ali ja to nisam ni znala. Da, ali ja nekako to drugačije u suštini posmatram, jer često kada neko kaže čime se ja bavim, onda onako kažu, kao ja sam vlasnici kada dolaze kod mene, ja sam čitao knjige o Cezaru Milanu, li se to, mislim, ja nemam veze sa tim stvarima, kažem, jedno je show program i tako dalje. Međutim, meni se upali jedna lampica. Kada on meni kaže, dođe kod mene na konsultacije jer shvati da ima neki problem i kaže, ja sam pročitao knjigu od Cezara Milana. Ja ne čujem Cezara Milana. Ja čujem rečenicu, pročitao sam knjigu. Znači da želi da se bavi. I meni to govori da ja sa takvom osobom mogu da radim, jer ta osoba je shvatila da ima problem, pročitala je nešto ju je interesovalo, krenula je da kopa, da čita, hoće da uči. I meni je to veliki plus. I ja kažem, super. Ja na to kažem, super što ste pročitali knjigu, odlično, sad ćemo mi dalje da se nadograđujemo, da radimo i tako dalje. I sa takvim osobama mnogo više volim da radim, nego sa osobama koje ništa nisu pročitale, niti ih bilo šta interesuje, sve znaju. Da, u svakom slučaju ta popularizacija je dobra. Natera je ljude da razmišljaju. Da, mislim da je zaslužila emisija da se malo fokusiramo na to. Uz to smo rekli neke stvari koje ti tu radiš, koje su definitivno drugačije, inovativne u Srbiji. Imala si iskustva i sa divljim životinjama, podeli nam možda. Da, jesam, pa mislim, moji neki prijatelji, saradnici znaju da ja sam radila sa divljim životinjama, da ja volim divlje životinje, da je to meni nekako, pogotovo velike mačke, kao što sam neka mačkarka sam, i onda me tako u šali kažu, Dunja, u nedostatku tigrova u Srbiji radi sa psima.
Kao, jel, eto mora jadna. Ali činjenica, ja nekako kad sam bila u Južnoafričkoj republici, bila sam u Pretoriju, u jednom konzervacijnom centru za geparde ili ti za kraljevske geparde, jer su oni ugroženi. I u suštini radila sam tu sa gepardima i ja mogu da izvojim geparde kao jedne fenomene od mačaka. Gepardi su inače jedine mačke koje ne mogu da uvuku kandže. Nisam, to znam. Gepardi, jer sve mačke uvlače kandžice i one imaju meke šapice, a psi su ti koji stalno su im kandže napolju. Jel? A gepard je jedina mačka koja ne uvlači kandže i koje su kandže bukvalno stalno napolju kao kod pasa. Isto tako, gepardi dahću, onako kao psi. Mislim, i mačke nekad dahću, ali samo ono kad je neka toplota i to, ali generalno naše domaće mačke niste nikad vidjeli da dahću. Psi su ti koji dahću, gepard sedi pored tebe kao pas i dahće i daje šapu. Sa sekančama. Sve sa kandžama. I izuzetno su inteligentni i kognicija, to jest način na koji uče i usvajaju komande je na nivou psa. Jer pas je izuzetno domestikovana životinja koja žive sa ljudima preko 18.000 godina i pas je izuzetno podoban za trening i za učenje. Gepardi su takvi, znači apsolutno nisu kao mačke. Jer mačke da, nismo se toga dotakli, u stvari razlike između mačke se sad vode i na povocima, donekle jesu druga najčešće vođena životinja na putovanja, ali postoje ipak neke ključne razlike. Pa postoje, naravno. Mislim, mačke nekako su više kućevne. Često se kaže pas se vezuje za ljude, a mačke za teritoriju. Što i jeste tako. Vi mačku možete ostaviti na teritoriji i možete da odete na kraj sveta. Njoj je samo da je na svojoj teritoriji da je neko hrani, otprilike, jel? Što znači da ni ne vole previše da putuju, odnosno da nego ne vole ljude. Sad Cicmic da te čuje. Da, ja imam mačku 16 godina, Cicmicove dogodovštine. Da, tako da, eto, to nekako, mislim, kažem, gepardi su mi onako, nekako su mi ostali i fascinirana sam njima. Druga neka životinja s kojom sam fascinirana, s kojom sam radila su vukovi. To sam radila u Wuhan centru u Beču. I sa vukovima je izuzetno teško raditi, zato što su... To pretpostavljam su bili neki obučeni vukovi? Ne, nisu. To su bili vukovi koji su spašeni iz tako raznih nekih... zapravo iz staništa koja im nestaju ili su, ne znam, lovci pronašli neko štene vuka, da li je majka ubijena i tako dalje, tu su donošeni u taj centar. Rade se i breeding programi, ali izuzetno kontrolisani, sve tako u svrhu očuvanja možda, pošto Evropa ima različite vrste vukova, jel? Tako da vukovi su, kažem, izuzetno teški za rad zato što su jako plašljivi, boje se ljudi, ne može da nisu radoznali, dok mačke, gepard, naglo uđe da ti sedne što se njega tiče. Dunja, hvala ti puno na ovoj, mislim, inspirativnoj i drugačijoj priči i razgovoru. Želim ti puno uspeha u onome što radiš i što je nama ovde pre svega tema Start Me Up, odnosno neka vrsta startupa jeste i tvoj pet institut. Puno uspeha, nadam se da će nakon ovoga ljudi i kod nas bar malo više obratiti pažnju na te obuke. Tako je. Ja bih pozvala još jednom, ukoliko niste čuli da postoji konkurs za ugostitelje, da do 8. decembra se prijavite, odnosno pre svega registrujete na vrlo jednostavan način na sajtu i učestvujete u dobijanju simbolične i nagrade i priznanja za dobre pet friendly ugostitelje zbog svih ovih praksi koje smo spomenuli. I to je to, time bih završila. Bila si odlična sagovornika i zbog tvog iskustva na radiju verujem da je bilo negde lakše. Pa da, mislim, i šlifuje nas a i poznajemo se dugo. Česte priče i gostovanja, ali da, znamo se i onda nam je lako. Ništa, hvala ti još jednom i pozdravljam, subscribeujte se, podržite naš kanal. Ćao!